Gospodine Antiću, upravo čekamo da počne jedna interesantna radionica kao deo projekta promocija evropskih vrednosti među mladima, a vi nam nešto više recite o samom projektu i aktivnostima. Pa ovako, ovo je jedan projekat koji realizujemo u saradnji sa udruženjem Pirgus, a finansijer projekta je Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije. Cilj ovog projekta je upoznavanje mladih u celom Pirgusskom okrugu, samo da vam kažem da se ovaj projekat obuhvata ne samo učenike iz Pirota, nego iz Dimitrovgrada, Babušnice, Bele Palanke. I je upoznavanje tih učenika, znači učenika srednjih škola sa evropskim vrednostima, sa pojmom Evropske unije, značajem ulaska Srbije u Evropsku uniju, a pre svega, znači konkretno je namenjeno za promovisanje evropskih vrednosti kao što sloboda, jednakost, diskriminacija i tako dalje. Danas imamo jedan seminar. Danas ćemo obučiti buduće vršačke edukatore, znači učenike iz svake škole iz Pirotskog okruga, imamo po dva učenika. Svi ovi učenici će kasnije u svojim školama da drže takozvani evropski čas, da će promovisati vrednosti Evropske unije u svojim školama. Pomenuli ste koje su to evropske vrednosti i da ćete upoznati mlade. Imate li neki pregled koliko su do sada bili upoznati sa tim? Pa, po našem saznanju je vrlo malo, skoro i ništa. Vi znate da po nekim istraživanjima koje su radile neke agencije na nivou cijele Republike Srbije, da baš mladi srednjoškolskog uzrasta su i možda najmanje zainteresovani za ulazak u Evropsku uniju, da oni nemaju znači nikakve informacije o tome šta Evropska unija omogućava, koje su njihove prednosti ulaska u Evropsku uniju. I mislimo da će ovaj, da kažem, ovaj seminar da im, i kasnije predavanje da im dosta pomogu i zna dosta znači. Koja je sledeća aktivnost posle ovog seminara? Posle ovog seminara ovi učenici idu u svojim školama i oni će pripremiti neke radionice koji će raditi sa svojim vršnjacima. Naravno, predstavnici udruženja će ići u tim školama i zajedno, znači, gledat će te radionice, znači ta deca neće biti prepuštena sama sebi, već i naši, da kažemo, volonteri, naši članovi će im pomagati i nadzirat će te radionice. Jedna aktivnost je održavanje evropskog časa, znači to su učenici, znači na časima građanskog vaspitanja, gde će cela škola, znači da pristupi tom nekom predavanju, znači na radionicama će biti odabrani učenici, a evropskom času će pristupiti učenici iz cele škole.